Priča na telefon. Erđan, kako se zove, tako nešto. Da vas svi, da svi, da svi, pa se sad je. Ja pričam. Pa izvedi telefon, kao priča. Na stup se nastavim kao vijest. Idiot. Kakav boli. Izuzetno zalaganje. Izuzetno zalaganje. Ja dobio sad nagradu. Hoću da si mnogo jači od mene. Hvala Milanu. Ajmo pismo. Dam. E ovako, dragi zadrugari, idemo. Želimo da čestitamo ekipi koja je u današnjoj igri pobedila, a to su Milica, Viktorija, Zorana, Milan, Filip, Mina, Andrijana i Nemanja. Veliki šef... Nemanja, su me nazvali Nemanja. Ne, nego Džeks. Veliki šef vam šalje nagradu za igru koju ste danas pobedili. Pozdrav, oh, veliki šef. Milica je djede kaos! Nema ništa, na čemu! Pogledajte da li je stigla nagrada, ako jeste, ako ne, onda će sigurno... Nemoj ti da donosiš. Deli se. Šali. Marko! Šali se. Da, nemoj se. Bravo! Daj vamo, pa ćemo... Jackson kao i uvek. Ko je pobedio u igri? Više. Evo ovako, Coca-Cola neka, gdje? Stavio frižider Coca-Cola. Evo, ja sam u pobednicu. Daj prvo pobednicu. Podeli Viktorija. Čekaj prvo pobednicu. Koliko ima? Ko nije? Viktorija pije pivo. A lozi pa ti daj nekom ko će. Ko je još bio u pobednicu? Su svi dobili pivo iz pobednice? Pobednički je. Ko nije? Nisi dobio pivo? Jesu. Nije, nije. Či jedno pivo ima? Daj meni jedno. Daj Vojke da podelimo. Milica ti dala. Znači imaš još jedno pivo. Odakle? A ne, ne, da ti nisi pivo. Ne, ona je uzela za sebe pa mi dala. Čekaj. Dobro, zato što hoću žutom i Vojke to dam, ali neću da naprim problem. Svi su dobili. Pa nek podele ljudi. Evo, Miljana. Daj Vojke podele. Da, podele. Ajde, ste živi šavi. Evo, ti ostavi. Živjeli. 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 Hoći još nek, živjeli. Pivo preko dana. A? Sipaj Milici, ona mi je, meni je dala pivo. Gospodje Milice, Coca-Cola. E, ušteka jednu Coca-Cola kod nas. To nije štek. Daj, ušte. Za čašu opet. Meni je Milica. Hoću da ima Coca-Cola za kasno. Coca-Cola da traži. Nije, ali da, sreći. Nije mi se Coca-Cola, neki mi se pivo. Saro, ostavi po. Daj da sipamo i onda smo jednu. Au, brate, ja... Svima da sipam. Ja, Boga, mi sam živio. Skloni se jednu.